Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpi, vidite na kanalu Sarpi TV. Evo, radimo punom parom, nabavio sam za sve vas, a i za mene Poco F6 Pro na realnu recenziju. Pravo da vam kažem, platio sam ga vrlo povoljno, star par dana, 410 evra. Ako nekog bude zanimao ovaj telefon, nakon ove recenzije možete da me kontaktirate preko Instagrama. Imate dole u opisu videa moje podatke, moj Gmail i društvene mreže, tako da možete da me kontaktirate. Inače, došao sam do Lidla da nešto pazarim, uz put testiram ovaj telefon, pravimo slike, video zapise, znači realna priča u realnom vremenu, idem, slikam, snimam, znači ne iz nekog studija, iz nekog stalka, tako da napišite mi dole u komentarima šta bi voljeli konkretno da vam pokažem, šta već niste videli konkretno kod ovog telefona, dole mi napišite šta bi voljeli da vidite, šta da vam pokažem. Znači ja ga testiram kao i svaki drugi telefon, u narednih par dana će biti gotova ova realna recenzija, najvjerojatnije tamo ide utorak, tako da ako me niste zapratili, zapratite me, lupite like, komentarišite, tako isto pomažete rad moga kanala. Vidimo se u realnoj recenziji ovog Poco F6 Pro, tako da nemoj da bacate pare, a ako vas ovaj telefon bude zanimao možete me kontaktirati, opet kažem, u opisu YouTube kanala imate linkove koji vode ka mojim društvenim mrežama, pa dobit ćete ga po nabavnoj ceni. Znači Poco F6 Pro, 410 evra, star bukvalno nedelju dana sa garancijom. Pozdrav svima.